Polako, ali sigurno ruše se mnogi tabuji oko korišćenja marihuane ili bolje rečeno kanabisa u medicinske svrhe. Na inicijativu našeg sugrađanina Aleksandra Kalabića u prepunom holu Centra za kulturu održana je tribina upravo na tu temu. Kanabis, konoplja, biljka stara koliko i čovečanstvo, izgleda da dobija mesto koje zaslužuje i polako od zakonom zabranjene postaje lek koji mnogima, pogotovo najtežim bolesnicima, olakšava život i daje nadu u izlečenje. Nepodeljeno je to mišljenje i učesnika tribine o legalizaciji kanabisa. Ovdje se sada pomalo pokušava nametnuti da se pod navodnicima legalizuje nešto što je u Srbiji 5 godina već legalno. Znači, napominjem, lekovi na bazi THC-a, to što je u Sloveniji urađeno, ovdje je pre 5 godina legalizovano. Znači, prirodni kanabis je neuporedivo lekovitiji nego sintetički THC. Naša inicijativa je da se ljudima, da to isto pojasnim, omogući da se leče lekovima, biljnim lekovima napravljenim od prirodnog kanabisa. Znači, naša inicijativa nije inicijativa legalizujte marihuanu, pustite je na ulicu, pustite svima da duguju. Ne, mi želimo da se omogući ljudima kojima lekovi na bazi prirodnog kanabisa mogu pomoći, u nekom slučaju simptomatski, da im otklone samo simptome, u nekim slučajima i da ih izleče. Znači, da se to dozvoli. Učesnici tribine u holu Valjevskog kulturnog centra mogli su da se iz prve ruke informišu kako kanabis blagotvorno deluje na zdravlje Aleksandra Kalabića, koji je pod snažnim emotivnim nabojem govorio o napretku što ga je ulje kanabisa u njegovom slučaju učinilo. Evo već 4,5 meseca koristim ulje kanabisa. Imao sam, pre nego što sam počeo da koristim, neverovatan spazam. Moji prijatelji iz mog udruženja koji me poznaju znaju da sam bio funkcionalan, ali posle jedne kliničke studije lekovima koja je bila pre neku godinu, ja sam počeo da bivam sve lošije i lošije. Znači, počeo sam da dobijam spazam pre svega u desnu ruku, pa niz kičmeni stup, pa u levu nogu, desna noga. Jednostavno došao sam u fazu da sam postao drvo, znači kao daska. Zahvaljujući nekoj mojoj upornosti, nekom pozitivnom stavu i pre svega ishrani, samo da vas podsjetim da najveću delotvornost kanabis ima ukoliko se promeni neki način života, pre svega mislim na ishranu. Ja sam počeo da ga koristim i u poslednjih sigurno 7-8 godina ja nisam imao redovan san. Naprimer, moje spavanje je trajalo 2-2,5 sata, ne više od toga. I to nije bio san, to je jednostavno, došao sam u situaciju bolje da ne legnem nego da legnem jer od spavanja nema ništa. I tu prvu dozu kada sam uzeo pre 4,5 meseca već legao sam, to je bilo neki 10 sati uveče i sledeće čega se sećam to je jutro koje je osvanulo. Ja sam odspavao, znači jutro ne mogu da verujem jednostavno šta se desi. Ustao sam lakše, pre toga je neverovatno teško bilo, moje ustajanje iz kreveta je trebalo sat vremena. Tako da, sada je to. Hvala ti puno što si skupio hrabrosti da dođeš ovdje i da nam ispričaš što je bilo. Izvinite, malo emotivno sam mislao. To prvo moje jutro kada sam ustao, znači to je trajalo 8 sati sna, ja sam ustao odmoran i supruga koja je uvek uz mene, koja mi pomaže da ustanem iz kreveta, nije mogla da veruje. To ustajanje trajalo svega jedno 2-3 minuta. I svaki dan sam primetio posle toga da nema te težine kod ustajanja. Znači, počeo sam da funkcionišem sve bolje i bolje
I ta moja pospanost o kojoj je doktor pričao malo pre da može da se javi, trajala je sigurno nekih 10-15 dana najmanje, dok se nisam navikao. Znači ja sam bukvalno skoro pa ceo dan spavao. Tako da se to kako se organizam navikavao, znači na kanabis, na ulje, postepeno regulisalo, počelo da se smanjuje, sve manje i manje, sve manje i manje i počeo sam normalno da funkcionišem. Naprimer, danas ja nisam uzeo već, evo, koliko je sati, ja nisam uzeo ni jednu, znači terapijsku dozu koju uzimam dnevno i sedim ovde sa vama, nemam spazam, nemam grčeve, odlično se osjećam, tako da ću tu dozu večeras uzeti pre spavanje, da bih imao taj san, a i ako ga ne uzmem, nadam se da će da bude dobar san i kvalitetan. Primećujem na sebi svakog dana neke pomake, sve bolje i bolje. Mogu mnogo duže da stojim i ono što sam postigao da uradim, a što nisam u poslednje 2-3 godine, to je da sam odskoro, moj otac znao, najviše vremena provodi sa mnom, uspeo da uradim nekih 30-ak čučnjeva, što je za mene bila nemoguća misija. U sličnoj situaciji našao se svojevremeno i dr. Predrag Nikolić, klinički farmakolog i jedan od aktivista udruženja legalizacija marihuane. Upravo u takvom stanju jedno sam se našao i ja i kad vam kažu, znate, 5 meseci, to je to, a vi to niste spremni da prihvatite, naravno, nije lako se rastati sa životom. I onda, evo, ja sam, kao i Aleksandar, ja sam imao i neka znanja o kanabisu ranije, zahvaljujući svojoj struci i specijalizaciji na koju sam radio intenzivno sa tim i počeo sam to da koristim, da bi, eto, ja, evo i sad, danas sam ovde, prošlo je od toga dosta, ja i sada sam, evo, tu sa vama. U akciji za legalizaciju kanabisa u medicinske svrhe prednjači Antonije Kovačević, predsjednik pomenutog udruženja. On se nada da će vrlo brzo doći vreme kada konoplja neće biti stigmatizovana i kada će svakome kao lek biti dostupna. On kaže da i Ustav Srbije to dozvoljava. Nekad u ona vremena nema porodice na selu koja nije imala barem 2 duluma pod konopljom. Danas toga više nema. Ljudi su zastrašeni, zaplašeni, nešto što je nekad bio izvor prihoda i izvor zdravlja, danas je veliki tabu koji mi i ovim tribinama ovakvim pokušavamo nekako da sklonimo u stranu i da zdravlje i da pamet pobede tabu i pobede glupost ljudsku koja nas je nadjačala i koja nas je naterala, evo, da molimo Boga i da pokušavamo na sve načine da se izborimo za pravo na lečenje koje nam je, ponavljam, Ustavom zagarantovano. I ovo nije samo priča o tome da nešto što je nelegalno treba legalizovati, ovo je pitanje osnovnih ljudskih prava. Znate, u Ustavu tamo piše da svako od nas ima pravo da izabere način na koji će se najbolje lečiti. I to pravo niko ne može da vam uskrati. A ja ću samo da dodam malo pre na ovu stručnu analizu mojih drugova i kolega, da se ovi kanabinoidi o kojima pričamo večeras, osim u biljci, znači u konoplji, još jedino u prirodi nalaze u majčinom mleku. Ja mislim da to dovoljno govori.